Ćao svima, ja sam Luka. Ne, pogrešan kanal, ček. Gledaj s Lunijem. Dajte, što niste rekli? Treba nam Luni. Pa večerao sam, čoveče, u sred večere si me prizvao. Ko ti je bre rekao da večer šalo? Da nema sad. To nije sad. Zašto se baviš magijom? Magija je počela kao moj hobi pre nekih 7 do 9 meseci, kada mi je drug pokazao trik sa balonom, gde strpa telefon u balon. Čekaj. Ja znam trik sa balonom. Napunim balon vodom i onda bacim i onda neko posle bude mokar. A bio je super toga. Magnet za devojke su karte. Neverovatno. Mislim, imam kod kuće... To nije istina. To ne može biti istina. To mora biti istina. Sjema, pazite samo, ja ću sada da uzmem karte. Luni, gledaj. Vidim. Zovu se Bicycle Playing Cards. Jesi se već zaljubio? Ili trebam da ponovo da ih izvodim? Ček. Luni. I dalje ne funkcioniše na mene. Fuck that shit. Ništa, radit ćemo nešto drugo. Evo, na primjer, moja drugarica Una je rekla kako voli da trči. Da, trčanje. To je jako čudan izbor. Pa jeste, ali nekako relaksiran, čudan način. Nekako izbaciš svu negativnu energiju i relaksira. Postati mnogo lakše. Možda bi mogli da trčimo. Zašto ovo sebi radim? Ovo nije bila dobra ideja. Ovo nam uopšte ne ide. Mislim da je mnogo bolje da ipak probamo ovo sa kartama. Trčanje, kao što smo vidjeli, nam ne ide. Any card. Aha, čekaj. Evo, uzet ću ovo. Moraš ti ne smiješ da vidiš koja je, jel? Ne, pokažeš kameri. Dajte marker, piši se kartu i pokaži ponovo kameri. Dobro, čekaj. Čekaj, troši karte na muškarce. Ovo je bre sve proces. Profesionalno. Mislim da je ovo okej. Izvoli marker, učini da nestane. Dakle, ovo je karta koju sam potpisao. I šta sam? Disappear, bitch. Kaži stop da hoćeš. Stop. Stavi kartu tu. Okej. Luni, ti si siguran da je to tvoja karta? Nisam siguran ni u šta kad su karte u pitanju. Znači, stavili smo tvoju kartu u sredinu, sam ti sve video. Promešamo špil. I Luni. Odabere jednu kartu. Ajde, evo. Je li to tvoja karta? Nije. Ništa, gasi kameru. Loše. Šalim se. Pazi ovako, uzmemo sada četvorku. Polovimo špil. Dobro. Puknemo prstima. I zamisli da uzimaš svoju kartu iz sredine. Da, kao da zamislim ovako. Pokaži je kameri. Evo, vidite, karta nevidljiva. Vrati je u drugom smeru. Okreni. Ovako. Da. Ovako, dobro. I pazi ovo. Pu, đavole! Jel te puno bio zbog te tvoje magije? Ono kao vidio da radiš mađioničarski trik, muvaš njihovu devojku kartama i onda dođu i samo te lepo prebiju. Nikad nisam imao iskustva, ali pozdrav za Aleksandra Kostića koji ima iskustvo tako loše. A on je mađioničar isto? Da, i radio je trik u Knezu. U Knezu? Da, radimo trik u Knezu, možete nas vidjeti tamo. I poprilično je awkward kad radite trik nekoj devojci i onda se samo odjednom stvori njen dečko sa katanom. Sa katanom? Mačem. Mačem? Sekirom. Sekirom? Lunijem. Sasvim moguće ukoliko je moja devojka. Želim ti u svakom slučaju sreću sa devojkama, ako ništa drugo. Eto, idite na Đuđin kanal i vidite šta sve ume da uradi. Verujte mi, može svašta da uradi. Ništa, to bi bilo to za ovaj klip. Hvala Luniju što me pozvao. Čekirajte moj klip, pošto je ovo collab sa Lunijem. Sad ćemo snimati moj klip i čekirajte ga. Tako je. Biće a sad ću da učinim da Luka nestane, zato što ja znam magiju. Dve srpske reči za vas. Share i subscribe.